Ova strana prema Nišavi se oblaže kamenom za svaki slučaj, da se Nišava nekad ne naljuti. Evo, dotle su stigli. A ovo je taj alternativni put. Imamo tamo još jednu priču. Ove boje koje vidite na onom izolacionom zidu, koje su patriotske, onako, baš interesantne, skrenule su pažnju nekim novinarima i oni su to objavili. Za mene je još interesantnije to da ova reka ovde menja svoj pravac. Vidite, ona tekla tamo. Sad će premeniti tok kao i na mnogim drugim mestima. Evo, to je sve posrčeno. Ovaj kamen za ovu ogradu. Posrčeno je zbog toga što će Nišava promeniti tok kako bi mogla da zaobiđe ovu staru deponiju. Evo, pogledajte. Odavno se spremam da dođem ovde. 1. je januar i odlučio sam da prvi dan ove godine provedem baš ovde. Vidim automobili i ove mašine, izgleda da ljudi ipak danas praznuju. Dakle, put je trebalo da ide pravo, pa je skrenuo oko ove deponije, a samim tim je i Nišavi rečeno da promeni pravac. I to će se uraditi jer ljudska ruka može i mora sve. Nedavno mi je gradonačelnik u razgovoru rekao da će se uklanjati da li jedan deo deponije ili sve. Vidjet ćemo, ali evo pogledajte, ovaj potporni zid koji je napravljen i on nije slučajno napravljen. Ovo je alternativni put koji dalje vodi za Belu Palanku. Ovde ima miliona i miliona kubika zemlje. Kako će ovo biti sklonjeno, vidjet ćemo. Nekada je ovo bila naša pirotska deponija koja je sada sanirana, vidite gore zemlja. Što znači da ona nije u ovom trenutku tako opasna. Ali šta će biti urađeno s njom, vidjet ćemo. Tek ovo što sam objasnio, to se događa. Mašine, vidite, tamo su uradili dobro ovu branu sa druge strane. Onaj zid, evo ih mašine. Šta oni rade, Bog će ga samo znati. Nišava je bila tu, pa su je oterali tamo. Pretpostavljam da će ovu zemlju da sklone i da će Nišava biti locirana i da će ići tu. Trenutno se ne radi. Evo je deponija. Šta će se tu raditi? Ne znam. Evo ih mašine. Da li ovde spava neko ili ne? Jeste, čovjek sedi tu. Ovde se sprema da se napravi ta zaštita. Ovako će Nišava da izgleda dalje. Lokalizovana. A eno ga, onaj zaštitni zid u najdražim bojama. Baš lepo.